Sretni pozdrav, dragi poštovani. Današnja tema je zeleni zid. Pričali smo, najavili smo da ćemo snimati o tome, radili smo više zelenih zidova. Sada je prilika kad smo uspeli da snimimo. Objasnit ćemo ono što je osnovno za zelene zidove, s obzirom da je to vrlo aktuelno i sve modernije u sadašnje vreme. Dole, desno, kliknite na sličicu i prijavite se za kanal Cvetni pozdrav, tako ćete uvek dobijati informacije kad izađe novi video. Budite hortikulturni. Zeleni zidovi, rekao sam da će to biti tema o kojoj ćemo snimati i evo pripremamo montažu zelenog zida za unutrašnji prostor. To je posebno interesantno i jako dekorativno unutrašnjem delu. Obično fali zelenila, uvek je dobro došlo, pojedinačne saksije ne mogu uvek da naprave tako dobru atmosferu kao što može čitav zeleni zid. Prostor je jako veliki, trebalo je napraviti 1,80 m puta 2,40 m zeleni zid koji će posebno privući pažnju s obzirom na unutrašnjost i ekskluzivnost prostora. Ekskluzivni unutrašnji prostori sada se sve više opremaju i uređuju zelenim zidom. To je prostor u kome je predviđeno mesto gde će se većom koncentracijom, odnosno gušće, postaviti sobno cveće koje trpi takve uslove koje može rasti u takvim uslovima gde nema previše svetla, unutrašnji su uslovi, znači temperatura je viša, to su obično biljke koje mi nazivamo sobnim cvećem. Pravimo specijalna ležišta u koja se stavljaju saksije sa sobnim cvećem. Videli ste da tu idu zalivni sistem, pumpa koja sa dna istu vodu vraća, prolazi kroz pipete, zaliva cveće. U tu vodu možemo da dodajemo prihranu tako da biljka ima dobre uslove da može da napreduje, da raste. Što se bolje osmisli taj deo biljaka u zelenom zidu, to će lepše izgledati. Uvek vodite računa da mora da birate biljke koje podnose takve uslove. U izboru biljaka za zeleni zid možete praviti figure koje vama odgovaraju, obično se prave u linijama. S obzirom da ovaj prostor nije toliko osvetljen, birali smo biljke koje baš podnose manje osvetljen prostor, što je karakteristično za sobne biljke. Kada stavljate u zeleni zid, ne treba previše zalivanja. Sistem koji je potpuno, vi ne vidite sad unutra, videli ste da smo provukli kapaljke svugde su prošle po zelenom zidu, voda ide iz korita do vrha zida i lagano se spusta kroz sistem koji napaja i zaliva biljke. Akumulacija vode je u prohromskom koritu koje će biti obloženo drvetom i voda odatle pumpom ide kroz sve kapaljke i penje se do samog vrha zida, tako da kapaljka, da svaka saksija ima svoju kapaljku za zalivanje. Uglavnom su to vrste lozica, paprati, sve biljke koje mogu da podnose ovakve sobne uslove. I evo, ako se malo rastloni list, vidi se ovaj držač za saksije, pipete u svaku
saksije ušla pipeta, tako da ona zaliva, ali pogledajte kako to izgleda gusto, tek je stavljene biljke, vremenom će biti još gušće, tako da se apsolutno ništa ne može videti i daje jak dobar efekat. Čitav prostor je dobio mnogo sa zelenim zidom, tako da sad ovaj spoj jakog, kvalitetnog, masivnog nameštaja od drveta i gvožđa upotpunila je ova zelena površina, tako da je sad dobilo toplinu i svežih prirodnih biljaka koje će krasiti čitav ovaj prostor. Ako je ovaj video bio koristan, pišite, komentarišite o čemu bi voleli da snimamo. Ako ima pitanja vezano za zeleni žid, slobodno komentarišite, pišite, podelite drugima, budite hortikulturni. Cvetni pozdrav!